pevačica Mijona Jovanović sinoć je otvorila dušu voditelj Darko Tanasijević o odnosu sa Nenadom Aleksića, koji je poslednjih nekoliko dana turbulentan. Oni su nedavno imali žestoku svađu tokom koje su pali teške reči, a Mijona je sinoć priznala i da li je istina da je Ša napravio modrice kao što je ranije izjavila u Eliti 8. Mijona, šta se dešava sa tobom i Ša? Pre dva dana ste imali žestoku svađu gde su pali teške reči, upitao je Darko. Imam period gde me sve nervira, iritira, stalno ga ispitujem, izluđivalo me što god da uradi, na sve to samo tražim dlaku jajetu i sama mala sitnica me izbaci iz takta, rekla je Mijona. Da li razmišljaš kako tvoje majke i tata gledaju na to što pričaš, da li ti Ša pravi modrice po rukama, upitao je Darko. Ne, nije me nikad uštinuo ili udario, on me iznervirao i to sam rekla u afektu, rekla je Mijona. I ona, rekla si da je Ša bednik, pitala se ga što ne podigne taj kredit, rekao je voditelj. Iznervirala sam se jer sam samo setila kako je snimao stan i Porsche, a onda pričaš kako deca njegovog brata nemaju šta da jedu. Njegova izjava mi se kosila sa njegovim postupcima, rekla je mi ona. Da li je on možda želeo da tebi zamaže oči i predstavi luksuz kako bi te kupio, upitao je Darko. Ne, sasvim normalno živi, rekla je Mijona. Kakve ti je Ena Čolić, upitao je Darko. Prema meni skroz okej, dala sam im moje vino u utarak, pošto vidim da je jako inspirativna kad popije, rekla je Mijona.